Smo ljudi, danas igramo Fortnite, kao što vidite, to je moj brat. Nismo... Ono, gledajte nešto nam. Ono da namješte kameru. Neće skočiti dok ne namješte kameru. Samo ću skočiti. Skočiti. Dobro, namještiti. Kako ovo je? Evo. Je dobro zakup. Gajte, možda da... Zakup stavim. Ne mogu bolje ljudi. Da se fokusiramo. Idemo da igramo. Ovo nam je nešto. Ovo frost je slagno. Ovo sam pobliži. Idemo. Uzet ćemo avion kada idemo. Ne znam onda. Ono liko. E, pump, to je dobro. E, to je dobro, otivam se. Ovo ne znam otivati. Ako mi sruši, ali ne mogu da to sve. Čekaj, pa vam je ima stvar. To ubišmo. The noob. Pa jeste noob. Ljudi, ništa mi se ne mora da dobro vidite ili da nešto kada. Idemo sad po njemu. Dobro, da mi ne ubije. Ne! Daj, treba se neću faviti. Da se dobro vidi. Dobro, dobro išmo. Da vidim, da smetim ja. Dobro. Jedva čekam. Da li pravim? Zavim. Samo da znate, tek sam počeo igrat, pa nemam baš puno stvari.
Ну, отыграть Мишенко, завершите видео. Ще на партія, по завершовому. Ако желите, додайте на френдове. Зовем се доктор 246. 72. Замерч хочу. И путник. Добро. Фактори. Вероятно, че следующий видео будет, как играм Fortnite с братом. За то, что имам мой PlayStation там, он не на бараку, почему он играет на PlayStation, он обычно, вероятно. Не, уже пал. Где? Ничего же там не могу сказать, что пан не идет баш на толку. Извините, ако ме начуете, морам се. Тако ću, ja volim da budem ti, ali... Извините, ако ме ništa načujete. Malo ću se pojačati. Uzeć minigun pa ću spremati. Dođe na spam. Ne, ne znam graditi, nisu imati nalje, ja sam nalje. Ljudi, ovo je kraj videa. Vidimo se u sljedećem, lajkujte, subajte se na kanal i šerujte. I vidimo se sljedeći video. Ćao.